Valentina, vi niste iz ovog naselja, ne. Ali da li učestvujete prvi put sada na Valenciji? Ne, meni je ovo drugo učešće, prošle godine sam osvojila prvu nagradu. O, bravo, znači pričalo se šampionom da, prošle naravno, godine. Da, naravno, E sad recite mi kakvim se proizvodima vi predstavljate? Mi smo ovde sada donijeli sukanu banicu od Helide, imamo kolače od Helidinog brašna, pogaču od Helidinog brašna i ovako ove sitne kolače. A pa ovo prilika da se malo družimo i sa zdravom hranom. Naravno, naravno, to je sad brend, što se ovde u Pirotu. Odlično, je, možemo da vidimo šta ste spremili? Naravno, naravno, svakako. Ovo su neke poslastice. Da, ovo su ovaj kolači od Helidinog brašna, ovo je banica sukana od Helidinog brašna i ovo je pogača od Helidinog brašna. Jeste i prošle godine pobedili sa pitom od Helidinog brašna? Da, da, i prošle godine smo isto imali sukanu banicu od Helidinog brašna. Nije pita, mi kažemo banica, ja tako volim da kažem. Ovo je domaći proizvod i to je sukana banica, nije pita. Odlično, hvala lepo. Hvala.